Dušica Jakovljević u 2022. godini imala je mnogo lepih trenutaka, ali bilo je i onih opasnih po život. Dušica je ispričala da je jednom prilikom sletala skuterom u reku, ali da se sve dobro završilo. Dušica je vozeći se skuterom upala u Savu u blizini beton hale. Ona je sada otkrila šta se tačno dogodilo i kako je spašena. Mislila sam stvarno da to niko nikad neće saznati, ali jeste, desilo se. Upala sam kompletno obučena u reku, jer se ja zapravo nikada ne vozi skuterom. Išla sam sa društvom, vraćala sam se sa nekog snimanja i da bi se što pre prebacili sa tačke A na tačku B, ja sam sela na skuter i prevrnuli smo se. Srećom, imala sam pojas na sebi, bile su preduzete sve mere ukoliko se tako nešto desi i zaista se to dogodilo. Bukvalno, samo što smo krenuli i taj pokušaj da se izvučem je trajao, pričala je Dušica pa dodala. Na sebi sam imala patike pa nikogo nisam mogla da se popne, ali neki prijatelji su nam pomogli da nekako dođemo na obalu, međutim usledio je drugi problem. Krenuli smo u izlazak, ali ja sam bila potpuno mokra. Jeste bilo leto, trebalo je da sednemo u baštu jednog lokala, ali nisam mogla ni do parkinga da odem tako mokra. Pritom imala sam sređenu šminku i frizuru. Vraćala sam se, kao što sam rekla, sa nekog slikanja i nije bilo ni govora da ja sad tako šetam pored ovih restorana i da me ljudi gledaju. Morala sam da se vratim na isti taj skuter i da se odvezem. Naravno, sve smo okrenuli na šalu, kasnije smo i nastavili taj izlazak. Cijelo večer smo se šalili na tu temu, ispričala je voditeljka. Meni se uvek dešavaju takve stvari. Ako neko treba da se oklizne, ja ću se ukliznuti. Ja sam se uplašila u nekom trenutku jer nisam mogla da se popnem odmah na taj skuter. Apelovala bih ovim putem da ljudi vode računa. Ja sam možda imala sreće. Neko sam ko je odrastao uz reku, svoje detinjstvo sam provela baš na tom keju. Moj tata se dugo bavio vodoprivredom i ekologijom i znam koliko je reka opasna. Meni se to desilo u ovim godinama. Mogu da kažem da sam se tada ponovo rodila. Na stranu, svi moramo da vodimo računa. Znamo šta se dogodilo prošle godine za novu godinu i apelujem na sve ljude da vode računa, zaključila je Dušica Jakovljević.